Da smo stvorili ono što smo verovali. Ipak smo osetili da je to, da možemo mi to da uradimo i bili smo neubeđeni, mislim, više od toga. Kad ovako nešto veliko stvaraš, motivacija mora da bude tu, mora da postoji. Imaš dvije vrste, imaš tu neku internu motivaciju gde ti sam sebe motivišeš iz dana u dan, a i postoji ta eksterna motivacija kad te neko sa strane motiviše. Zapravo mi smo relativno rano krenuli da koristimo internet i tu su bila još one praistorijske, da kažem, verzije interneta i onda negde smo ispratili sve nove stranice koje su tada i bile retke, mislim, nije tu bila neka velika količina. I najinteresantnije nam naravno je bilo kad su pojavile prve aukcijske stranice u inostranstvu. Negde 2004-2005 smo pomislili što to ne bi ipak uradili u Srbiji i da jednostavno probamo da vidimo, možda i može da uspe. I mislim, u ideju smo duboko verovali, ali naravno to je uvek delovalo veoma nedostižno da sad mi postignemo neku kritičnu masu i toliko veliki broj članova, ali da kažem, mnogo nam se svidela ideja i onda smo rekli uradit ćemo i uradit ćemo tako sa namerom da bude nešto veliko. Nije onako čisto da bude neki projekat pa kao studenti smo imali neki sajt, nego da bude stvarno i firma i da posluje i da po tome da stvarno bude i legitimno i veliko i da se razmišlja dugoročno. Mislim, relativno u odnosu na internet, da kažem. 2005. konačno smo rešili stvarno to da realizujemo. Osnovali firmu, onda smišljali ime i onda polako 2006. stranica bila online. Limundo je aukcijska stranica, što znači vi možete na Limundo da postavite predmete za koje ne znate koja je krajna vrednost, ne znate napred da definišete. To mogu da budu neki predmeti polovni koji imate u kući koji više ne trebaju, a mogu da budu i novi predmeti koji ste dobili za rođendan, svadbu ili ste sami kupili pa pogrešili, kupili ste majicu koja vam je suviše mala. Odete na Limundo, ukucate lep opis za sam predmet, slikate predmet što je vrlo važno, stavite početnu cenu za predmet i kažete koliko dugo traje aukcija, to može traje od 1 dana pa sve do 10 dana. Onda sami kupci, članovi Limunda, vide taj predmet, a kako ga vide? Idu kroz kategorije, imamo različiti broj kategorija i tu onda mogu lepo da filtriraju šta njih tačno zanima i onda nude za taj predmet dok ne istekne sama aukcija i to je nadmetanje prosto. Znači, jedan član nudi 500 dinara, drugi nudi 550, treći 600 i tako dalje nadmetanje dok se ne dođe do neke krajne cene, a to je kad istekne sama aukcija, tu onda onaj koji je dao najveću ponudu, najveću cenu, on osvaja taj predmet koji ste vi postavili na prodaju. Meni je uvek bilo interesantno kako se i sama ta cena formira kad je aukcija u pitanju. Jednostavno, vi postavite nešto, ljudi koji su zainteresovani za to sami nudi i nadmećaju se, što znači da realno sve dostigne tu cenu za koju je društvo spremno da plati, tako da je to neki najliberalniji način, ja mislim, kupoprodaje.
suštini su tržišta zasićena i sad je teško izmisliti nešto novo, mislim zapravo ovako gledano, mi nismo ništa novo ni stvorili, mi smo isti neki proizvod koji postoji svuda u svetu prebacili kod nas i prilagodili naravno u srpskom tržištu. I sad u Srbiji je to tržište ili ta tržišta još nisu iskorišćena, zapravo nisu ni izmišljena. Tako da naša ogromna prednost jeste bila to što smo od početka bili jedini. Pored drugih faktora, što ipak mi nudimo uslugu kupoprodaje polovnih dobara i onda naravno ljudi kad su u krizi će i da idu na internet ili će da prodaju nešto što im nije više potrebno da bi imali novac jer ga nemaju. Tako da to su neki faktori koji su i uticali na to da smo mi i dalje rasli, jako je bila kriza i jako je sve to bilo. Često nam se postavlja pitanje kako smo uopšte došli na naziv Limundo. Razmišljali smo, hoćemo da imamo neki naziv koji nije standardan, koji nije običan, da ima nešto specifično. Našli smo neko ime koje je jedinstveno, koje, mislim, i niko ne koristi i uvijek se neko pita šta sad to znači, limun, zašto, čime se oni bave, je li to poljoprivreda ili šta god. Mi smo pre toga organizovali žurke, a na tim žurkama imali smo jedan flyer koji je imao na sebi zeleni limun. I onda sam razmišljao kao šta bi mogao da se poveže s tim limun, kako možemo da napravimo neku zanimljivu reč od toga. I onda sam samo kačio slogove limun ti, limun to, limun do i limundo mi baš super zvučao. Otišli smo na internet, provjerili, tad nije bio, kad se ukucalo tada limundo nije se ništa našao na internetu, hvala Bogu domen isto nije bio zauzet, sve smo to zakupili i onda odatle krenuli i da osnujemo firmu i sve sledeće korake. Kad krenete u tako neki projekat, potrebno su nam sredstva i naravno na početku nisu potrebna velika sredstva, ali opet su vam potrebna i onda jednostavno prema tome se prilagodite. Znači ne trebate odmah da imate i poslovni prostor i mnogo zaposlenih, nego sve sami radite. Jednostavno domestite to što nemate sredstva tako što radite jednostavno duže i intenzivnije. Pa naša porodica je bila naravno od značaja. Uvek je bitna podrška i mi od početka kad je nastala ta ideja koja u suštini prvo bila od mame koja nas bodrila i rekla što ne bi to uradili u Srbiji, što ne bi imali eBay u Srbiji. Uvijek smo imali pomoć od samih roditelja, pa čak i od prijatelja, ali smo morali sami sebi da pomognemo još na dodatne načine i to je bilo između ostalog da smo i sami prodavali naše predmete na Limundu, kao biste mogli da financiramo dalje projekat, a i pored toga smo i radili, ja sam radio kao prevodilac u tom momentu i tako sam svaki mesec doneo tu platu koju sam koristio za sve troškove koje smo imali od kada smo krenuli sa Limundom. Bilo je još raznih drugih poslova koje smo radili, mislim, to nisu bile toliko, da kažem, preduzetnički poslovi, više je bilo onako da smo radili za nekoga. Jedno od toga je bilo, ja sam pravo polirao kola u suštini vikendom. To sad deluje na prvi pogled, mislim, i jeste u suštini nikakav poseban posao, ali meni je značajno bilo da napravim neku razliku u tome, da stvarno ljudi cene moj rad, koliko god to bio banalan. To je značilo da sam radio u stvari do tih detalja da i dizne čistim sa četkicom, spustim prozor, gledam onaj gornji deo da očistim pa vratim i tako dalje. Od nekog običnog posla čovjek može da uradi nešto neobično ili da se potrudi toliko da stvarno ljudi cene njegov rad i da kažu ovo vredi te pare i doći ću opet i opet ću to tako da uradim, da platim. Pored toga onda smo, ne znam šta, radili smo u poslastičarnici zajedno, ja sam još razvozao pice. Ali onda kad smo pokrenuli projekat Limundo nekako falilo nam to nešto i šta smo odlučili bilo je da gajimo cveće. To su bili ljiljani koji smo ovde kod babe u Plastenicima gajili i onda korak po korak pokušali da uradimo šta možemo. Mi smo imali prve godine fiću jednog na plin i napunili celog fiću sa 300-400 ljiljana i išli tako kroz grad od cvećara do cvećara. Drugi godine sam bio napolju i prodavao iz karavana jednog. Malo je to bilo smrzavanje i naporno i morale su ruke da se greju nakon toga pola sata pod toplom vodom. Interesantno je bilo nekako i to doživeti i malo se namučiti na taj način. Mislim da je bitno da čovjek bude spreman i sposoban da se bavi raznim zanimanjima. Mene kad su pitali u predškolskoj šta bi volao da budeš, i kako da kažem, prvi odgovor je bio da hoću da budem lopov. Koliko god to čudno zvučalo,
ima neku logiku. Zapravo, mama me uvek učila šta radi lopo, kako on to ide, kako krade i ulazi u stanove i tako dalje. Ja sam zaključio da je to veoma pametan posao. Ja nisam, nažalost, tada znao da to nije moralno ili etički prihvatljivo to raditi ili da čak i nije zakonito, ali meni to tada zvučilo sasvim okej. Mislim da sam u tom momentu možda najviše želeo da budem policajac. Kasnije je to Vlado hteo postane policajac, tako da bi bili super tim. Nakon jednog vremena sam se i onda predomislio, pa je to bilo raznih poslova, ali jedno je bilo da postanem hirurg i da živim u Americi, da imam 3 dece. Kasnije sam teo i stvarno pokušao i išao čak na testove za pilote i onda konačno otišao i studirao ekonomiju. Tako da sam bio veoma odlučan. Kada sam imao 4 godine, a Neša 2, roditelji su odlučili da se cela porodica preseli u Berlin. Redovno smo putovali za Beograd, pošto dok smo bili mali, kad smo išli u školu, mi smo imali pa čak i do 5 puta raspust. Mi smo baš često dolazili kod babi i to nam je bilo, u suštini, celo detinjstvo smo ovde proveli. Uvijek je bilo to interesantno sa roditeljima, spojili se svi, porodica, svaki put smo dočekali jedva da dođemo. Meni uvijek bilo fascinantno kad dođem ili kad znam da sam došao u Beograd, to je bilo kad padne mrak i kad vidim naranđasto svetlo, natrijumske lampe, to je bilo za mene tipičan znak Beograda, pošto nijedan drugi grad u koji smo prolazili nema tako neko osvetljenje. Toliko smo voleli Beograd i još uvek volimo da smo sanjali kada ćemo se opet vratiti. Zapravo je bilo to u stvari ideja, tad još, da kažem, pre nego što je bilo sve ovo što se desilo 90-ih. Međutim, ako krenete u osnovnu školu, krenete u srednju školu, to su vam sve više i više ste vezani za to. Isto vreme tata onda 90-ih isto pokrenuo svoju firmu u Nemačkoj i onda imate sve veće i veće obaveze, nije to sada baš kao, sad se vraćam nazad, to je ipak onda se istekli tamo prijatelje i drugare i kontakte i stekli ste naviku, zapravo, i onda 2000 smo bukvalno tražili moment kada možemo se vratimo. 2002. sam se onda odlučio da studiram u Beogradu. Studirao sam na Megatrendu, pošto je bio u tom momentu, a mislim da čak i dan danas, jedini fakultet koji nudi daljinsko studiranje, što mi je bila jedina mogućnost da mogu da i dalje živim u Berlinu, a da studiram u Beogradu. Pre nekoliko godina sam počeo obrazovanje na Megatrendu, na višoj poslovnoj školi, ali onda nekako uvek sam želeo da pređem na umetnost, na dizajn. Uvijek je nekako bila ta barijera, kako ja da se bavim dizajnom, ne znam da crtam. I onda, jedno leto, pre tako 3-4 godine, sam rešio to da ipak pokušam taj korak i tad sam zapravo i shvatio da je sve moguće, samo kad se neko potrudi malo jače. Nakon dugih priprema, da kažem, pola godine redovnog i konstantnog crtanja, uspeo sam da upišem fakultet za ovaj industrijski dizajn. Mene muzika fascinira. Kao što sam pre toga spomenuo, mi smo jedno vreme i puštali muziku, bili smo DJ-evi i dan danas me to zanima, dan danas me to fascinantno. Kad mogu kroz muziku da razveselim ljude, da ih ponesem negde, da im ispričam neku priču preko muzike. Što se dizajna tiče, imao sam dosta prilike da se iskažem, pogotovo sad preko Limunda je došlo do nekoliko prilika, na primjer ovaj kafić, gde sam imao priliku sad da radim interijer. Onda naravno majice koje smo radili za firmu ili priveske. Takođe ovako na fakultetu imao sam par izložba za jednu lampu koju sam radio, pa sad pripremam jednu izložbu za fotografije, tako da ima tu dosta nekih delatnosti koje me strašno interesuju i baš gledam da ukombinujem jednu, drugu i treću, četvrtu i petu. Srećan za što sad opet imam mogućnosti i vremena da se bavim malo više muzikom i sad sam opet počeo i da puštam muziku i da više slušam muziku, čak sam sad došao do toga da i krećem i sam da komponujem muziku.
da kažem, prve organizacije koje smo imali, to je bilo u suštini zajednička organizacija žurke za Novu godinu. Organizovali smo piće, muziku, sve to bilo na višem nekom nivou nego što to inače neki ljudi rade kada organizuju, da kažem, privatne žurke. Ovo je bilo, mislim, 200 ljudi na prvoj žurci. Znači, gledali smo da obuhvatimo, da bude poluprofesionalno koliko je moguće za 7 dana. U stvari, ljudi nisu ni shvatili da nas dvojica to radimo, nego su mislili da je to neki klub. Ako si pod velikim stresom i ako nemaš vremena, onda kreni da trčiš i onda tih pola sata se toliko osloboditi, imaćeš toliko snage da ćeš moći ne samo tih pola sata da nadoknadiš, nego čak još i više snage da izvučeš iz sebe da još više postigneš. To sam koristio pre nego što sam imao ispite, kad sam imao neke izazove u Limundu ili kad sam prosto hteo malo da mi mozak pluta i da tako dođem neke nove sveže ideje. Trčanje takođe te tera da razmišljaš dugoročno, pogotovo kad trčiš za maraton. Ja sam par puta trčao maraton, tačnije polumaraton i tu jednostavno nema kratkoročnog razmišljanja. To se lepo primeti kad se trči, da ljudi koji su inače krenuli brže od mene, na pola puta ih vidim kako su stali pa se odmaraju, pa opet malo trči pa stane. Znači nisu mogli lepo da planiraju dugoročno. Dok sam ja krenuo dosta sporije, ali sam uspeo od početka do kraja da istrčim polumaraton, a da nisam u jednom momentu morao da zastanem. Kad si dete, tvoj dan se sastoji uglavnom od igre, druženja, zezanja, nekog neobaveznog života. Mislim da to je bitno da preneseš i kad odrasteš, ali je tu problem kako to da stvoriš, kako bi nekom okruženju da se zahteva od tebe da budeš i ozbiljan i posvećen, da onda imaš te neke elemente igranja i zezanja. Jer mislim da je tu bitno da sebe nađeš, da vidiš što zapravo tebi sviđa, gde se ti tako osjećaš lepo i prijatno da možeš da spojiš i poslovni privatni život ili uopšte neke tvoje želje koje su tebi možda ispoljiš, a da zapravo uz to i stvaraš nešto. Mi smo pokušali da napravimo tu kombinaciju da imamo takozvani open space prostor, znači prostor koji je vrlo velik. Ceo naš prostor podelimo u neke 3 velike celine, gde sedi po nekad i 10 i više ljudi u samoj prostoriji, ali s druge strane se zalažemo da nam bude što tiše dok radimo. Mobilne telefone smanjujemo, neka čak isto isključujemo, ne želimo da pravimo neku preteranu buku, pošto smo ustanovili da svi vole tišinu, svi vole pri radu. Čak ide do nekih najjednostavnijih stvari. Čak ako trebaš da se javiš na telefon nekom da odgovoriš nešto ili da na jednu običnu e-mail poruku odgovoriš, ti ćeš lako da pogrešiš ako neko oko tebe zuji i non stop priča i pravi neku buku. Imamo posebne kancelarije gde onda nekada odemo dole kad je lepo vreme kao sada, pa onda vodimo tu neke razgovore u dvoje ili u više. Mi imamo zapravo 2 stranice koje članovi mogu da koriste kad se registruju, mogu jedno i drugo da koriste. Jedna je Limundo, aukcijska stranica, druga je Cupindo, gde se kupuje po fiksnim cenama i prodaje po fiksnim cenama. Cupindo nudi kupovinu po fiksnoj ceni i tu je interesantno što imamo mnogo više proizvoda i ideja sama je iza toga da se ide do neobičnih proizvoda koji možda ne možete negde drugde da nađete. Na Cupindu imamo dosta radnji, imamo sad trenutno preko 700 radnji koji prodaju preko Cupinda. Naš tim posećuje te radnje, vidi kako oni tamo rade, pa onda imamo nekad i samo intervjuisanje tih vlasnika radnji, onda pričaju o njihovom iskustvu kako prodavati i online i kako prodavati offline, da li to može se spoji. I zapravo naš šaren mali automobilčić, on je brendiran kao Cupindo, mi ga zovemo Cupindo Mobil.
Ovako nešto veliko stvaraš, motivacija mora da bude, tu mora da postoji. I tu imaš dve vrste, imaš tu neku internu motivaciju, gde ti sam sebe motivišeš iz dana u dan, a i postoji ta eksterna motivacija kad te neko sa strane motiviše. Nama je na početku bila ključna ta interna motivacija, jer nemaš jednostavno nikoga sa strane ko će tebe da motiviše. Zapravo si imao pre ljude koji su mislili da to neće da uspe i onda si imao demotivaciju pre nego motivaciju koja je eksterna. Tako da interna motivacija mora bude vrlo, vrlo jaka. Ako osoba sama po sebi nema tu neku internu motivaciju, neku svoju želju da stvara, teško je da možeš ti nju da motivišeš. Što nas dovodi do toga da kad zapošljavamo ljude, gledamo da li su oni sami po sebi dovoljno motivisani, da li oni imaju taj žar u sebi, a druga stvar je što tražimo uvijek osobu koja ima širok pogled na sve. Tražimo ljude koji su otvoreni prema novim stvarima i koji onda nije neobično da onda rade oko želim da sedi 20 ljudi, a komunikacija se odvija preko maila, preko Skype-a ili nikad ne škodi formalno obrazovanje i zapravo kod nas veliki broj jeste završio i fakultet, ali nije odlučujući faktor. Tako da smo imali ljudi isto u timu koji nisu ni bili obrazovani za to što rade, ali su vremenom naučili, smo da postoji potencijal u njima. Šaljemo ljude na seminare, na konferencije, na razne usavršavanja, nekad čak i interno zovemo ljude da nam ovde održe predavanja u želji da ljudi napreduju i da se razvijaju. Mislim da je ključno kad smo mi shvatili da smo stvorili ono što smo verovali. Koliko god da je to bilo pred godinu dana i bit će za 5 godina ili... To je nešto što je stalno, znači ta neka zajednica ljudi koja sebe samo stvara. Sad da li je to 250.000 ljudi, pola miliona ili to, znači ceo taj mehanizam se stvorio i to je ono bilo ključno. Dobro kad imaš neki veliki cilj koji želiš da postigneš, ali ti mnogo olakšava ako taj veliki cilj deliš u neke male parčiće. I to čak ne mora bude deliš sada da uzmeš papir i deliš hoću ovo da postignem, mada olakšava svakako, ali više ti imaš u glavi taj stav. Prvi put kad je jedan član prodao predmet preko nas, prvi put kad smo dobili poruku da je neko srećan što mi postojimo, prvi put kad smo dobili neku uplatu, da smo bili stvarno su bili spremni da plaćaju za takvu neku uslugu, pre toga niko nije mogu da zamisli tako nešto moguće kod nas. Prvi put kad su ljudi bili spremni da nam pomognu financijski. Prvi put kad smo zaposlili ovog našeg ključnog programera koji sad i vodi ceo IT tim, to je za nas bilo baš onako, baš smo bili, sjećam se, ja gledam Nešu, on gleda meni, znamo tačno šta mislimo, a ne smo sad suviše se kezimo i moramo budemo onako malo poker face, ali smo bili presrećni što je on pristao da hoće da radi za nas. Tako neke stvari ti da čini toliko srećan da ti zapravo čak neki zaboraviš koji ti je bio onaj krajni cilj, toliko te učin srećan ti neki mali koraci. Mi smo 100 puta pogrešili kad smo očekivali bit će 10.000 članova, pa bilo je 1.000. Mislim, to je normalno, te procene su teže, ali da kažem, da će biti neka 10.000, bit će ih. Ja mislim da sreća zapravo prati onoga koji je spreman da rizikuje nešto. Ipak smo osjetili da je to, da možemo mi to da uradimo i bili smo neubeđeni, mislim, više od toga. Upornost je svakako bitna, zapravo ključna stvar, a tu je mislim to ti onda olakšava ako imaš neki optimističan stav prema svetu i prema okolini, prema sebi, prema tom tvom trudu. Rekao bi da je izdržljivost najvažnija i trud. Onaj zadnji delić koji odvaja uspešnog i neuspešnog je taj mali dodatni trud i on pravi tu zapravo tu razliku, ali to je sad možda poslovno što je najvažnije. Najvažnije ovako generalno bih rekao da si srećan i da si, šta ja znam, da si srećan, zdrav, prav, zaljubljen. I nas dvojica tu polemišemo šta ćemo, jer nama je najinteresantniji deo tog stvaranja u suštini. I najuzbudljiviji deo, jer tu ima strašno mnogo promena, ide se gore, dole, iz dana u dan se sve nešto menja i postaje baš izazovno. I obojica volimo te izazove i onda sad sebi stvaramo iz dana u dan nove izazove sa velikim timom i pokušamo da nađemo neke nove ideje i nove projekte, da opet
osetimo tu uzbuđenje, jer sad postaje to ipak kompanija i tu drugačije se radi nego što se radilo sad kad smo nas, mislim, nekoličina. Dok smo mi stigli sa Limundom, fascinantan je rast bio i uspeh i svi izazove koje smo imali. Ako bi danas Limundo pukao, ja bi bio srećan sve što smo dotle postigli.